U toku je nastavak emisije Pitanja gledalaca, a voditelj Milo Milošević je pročitao pitanje za Maju Marinković. Kada bi Čorba želao da se pomiri sa tobom, da li bi pristala? Glasilo je pitanje. Dovoljno je on mene ponizio. Nijednog trenutka nisam ništa loše uradila. Problem je što je posle tog odnosa mene ostavio, jer se zakleo, a onda uradio nešto drugo. Rekla je Maja. Ubeđena sam u to da je ona zaljubljena u Čorbu i sve bi uradila da ga vrati. Rekla je Ermina. Femkala bi se par dana, pa bi se pomirila sa njim iz cuga. Dodala je Sandra. Verujem da i dalje gaj simpatije, kao ja prema njoj. Kajem se što sam naneo sramotu i tebi i sebi. Ništa nisam imao sa Minom, tako da nisam pogazio svoju reč. Vidim da se razočarala u mene, da je mnogo boli, ali mislim da bi se pomirila. Govorio je Čorba.